Predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja danas su za predškolce i prvake u Badovincima priredili predstavu Pažljivkova pravila u saobraćaju. Đaci obrazovne ustanove u najvećem mačvanskom selu prošle godine su učestvovali na konkursu agencije, koja uspešno sprovodi preventivno-promotivne aktivnosti, a sve u cilju povećanja bezbednosti kako dece, tako i ostalih kategorija učesnika u saobraćaju. Prošle godine Agencije za bezbednost saobraćaja otvorili su konkurs na temu Moj najveći strah u saobraćaju, gde smo slali literarne radove petog razreda, znači prošlogodišnjeg petog razreda. Deca su bila onako baš inspirisana da pišu na tu temu, pošto imamo dosta nam je gust saobraćaj ovde u mestu u kojem živimo. Došla sam na ideju da im se obratim, da ih zamolim da nam pošalju promotivni materijal kako bismo upotpunili te naše dane bezbednosti koje smo organizovali u školi, na što su oni to sa oduševljenjem prihvatili. Svakako, ne samo da su nam poslali promotivne materijale u vidu flajera, poslali su nam i mnogo više prsluke za decu, fluorescentne narukvice, lenire, bedževe itd. Znači, za svu decu, svako dete u školi je dobilo neki poklon. Evo, danas smo tu, znači, iz Agencije za bezbednost saobraćaja su došli da nam prikažu predstavu koja će nam biti od izuzetne važnosti zbog toga što smo veoma prometno selo i pogranično smo mesto. Imamo dosta i putničkih teretnih automobila na ulicama i deca nam baš nisu toliko bezbedna jer nisu sve glavne ulice pokrivene trotoarima. Ovo je jedan vid edukacije za njih, na neki način da kažem da ih pripremimo, da znaju kako se danas sutra poneti u određenoj situaciji na ulici. I ove godine Agencija za bezbednost saobraćaja je odlučila da na poziv osnovne škole Vuk Karadžić u Badovincima dođe i održi predstavu Pažljivkova pravila u saobraćaju, odnosno predstavu Pažljivko, koja na jedan interaktivan način preko glumaca sa decom ostvaruje kontakt i povećava nivo znanja, odnosno dece, to je nivo znanja dece vezan za bezbednost u saobraćaju, odnosno učestvovanje u saobraćaju. Ono što je bitno napomenuti jeste da predstava Pažljivko se održava svake godine, idemo od lokalnih samouprava. Pokušavamo da prosto toj deci koje su ranijih doba, odnosno preškolskog uzrasta, prvi i drugi razred, pokažemo na jedan interaktivan način preko jedne predstave kako da učestvuju bezbedno u saobraćaju, pošto deca su ipak, kako kažemo, naše najveće blago i predstavljaju jedan, krhki su što se tiče učestvovanja u saobraćaju i želimo da damo na značaju njihovoj bezbednosti, jer do septembra meseca ove godine, nažalost, u Republici Srbije je stradalo 9 dece. I predstava Pažljivko je jedna od naših aktivnosti gde Agencija za bezbednost saobraćaja se trudi da poveća taj nivo bezbednosti dece. Šta je bitno napomenuti jeste da i ove godine Agencija je obezbedila besplatne primerke udžbenika Pažljivko za sve prvake u celoj Republici i besplatne primere Bojanki za sve predškolce na celoj teritoriji Republike Srbije. Da li mi znate ko sam ja? Ja imam jednog druga koji se zove Stelica. Još nema pojma ništa o saobraćaju. Ja sam rekao, Stelice, danas dođi da ti objasnim sva pravila u saobraćaju. Ne biste videli negde mu druga Stelica? On se stalno glupira i crta na svojoj glavi bradu kao da ima 300 godina. Nemam pojma gde je stalno kasno. Zato što je, vidite drugari, on misli da ne može uopšte da se povredi, on je malo stivni i u stivni.
da budem auto, a ti opet radi to kao što ti voli da radi, da ćeš preko ulici. Dobro. Jesi li spreman? Jesam. Dobro. Može? Može. Dobro. Ja sam auto i počinjem da se vozim. Tako su gari ili nije tako? Jaaa! Kako? Ko se dobeže na mesto da se preda za kulicu? Znao sam to. Ili to je... A ti lopa! Ma kako ti lopa? Jaaa! Bela zini zebra. Joj, pokud je ovdje koncentri sa drugari, morat ćemo nešto ovo drugačije dođemo. Dobro, nešto se znači, uveš ćemo bodovanje. Spredi za prvu lekciju, spredi! Na primjer, njima je rođendan i hoće da ti daju Božić tenis. Ne možeš da gledaš gore stenicu da prelaziš ulicu koja je gole. Slažem se. Ne možeš da gledaš gore u patkicu da ti se presne bum, tras, šok. Nikako, nikada ne gledaš gore, ni u kupe oblasti ni patice. Dobre, zinjam se, zinjam se, omijeni. No, hajmo zajedno, drugari. Znači, gledamo levo, desno, zatim još jedno levo, da se uverimo da nije u međuvremenu nešto neki automobil i onda kada je bezbedno, šta radimo? Pređemo u ulicu kao gospoda čovec. Gospodin čovec, kaže. Gospodin čovec, kao gospodin čovec. Drugarno ništa ne zna, ali možemo da kažemo da je ovo neki naučio, zar ne? Da li da mu damo prvi poen? Ne! Ne može li da ga častimo jedan poen? Thank you.
Vučić ispred nas zaustavio jedan veliki autobus. Zaustavio se autobus, nije poludela mačka, ajde ponovno. Zaustavio se autobus! I otvorila su se vrata na autobusu. Mi treba da uđemo u autobus. To zvuči na više načina, ali jedan od meni omiljenih načina je takozvani iznenadni skok. Šta? Iznenadni skok. Kakav? Iznenadni skok. Pa ne mogu da skačeš u autobus. Kako ne mogu? Pa vidi, evo sad ovdje su vrata autobusa i ja samo iznenadno, potpuno iznenadno, skočim u autobus. Pa što ti znači? Kako ti je to čudna ideja? Pa ne možeš to da radiš. Evo zamislimo na primjer da sam ja jedna starija gospođa i ti hoćeš da uskočiš, a ja stojim u autobusu. Jel može? Ajde, može. Evo ti uskoči, a ja sam dakica. Znači, ja tu ulazim, ja ovo sedim potpuno na... Čovječe, mnogo pred nogu, više u fokusu, to je jednostavno.